Ja mislim drva. Drva. Pelet skup, gasa još nema i sad za sat je na im drva. Pa malo uveče, ovo neki dan, treba malo naložiti. Nije loše ovaj. Zato kažem ti da treba se još na vreme spremiti, a ne čekat bajram na bajram, što ono kažu. I posle ti je sve lakše. Pa ne znam, mislim da pelet. Za grejanje, da. Mi se grejemo na pelet. Sve sam to probao. Čini mi se, pelet je najbolji. Kad je hladno, pa malo ga založi. Kad nije. I tako. Pa na struju ili na pelet. Pa, mislim da je na drvo najljepše, ali je, se tiče ova bio energije, sa što je ona najčistija za grad.